Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo limes ovog niza. Sad problem kod limesa ovog niza je zato što ovde imamo minus 2 pa sve to na n. Toga možemo da se otarasimo na više načina. Jedan od standardnih načina jeste da uzmemo to minus 2 pa na n, da napišemo kao minus 1 pa na n puta 2 na n. I samim tim smo ovu dvojku više manje oslobodili od minusa, može ovako da bude slobodnija, a sve ovo ostalo ćemo da prepišemo. Naredna ideja ovog našeg zadatka jeste da podelimo sve članove i gore i dole sa onim brojem na najveći stepen. Da li je to N možda, da li je 2 na N, da li je to 3 na N? Pa to je zapravo 3 na N, 3 na N je ovde najveći projbiće najveće vrednosti kada N bude težilo plus beskonačnosti, tako da sve živo ovde delimo sa 3 na N, znači imat ćemo minus 1, pa sve to na N, puta 2 na N kroz 3 na N, plus 3 na N kroz 3 na N, dakle sve delimo sa 3 na N i dole imamo n da delimo sa 3 na n i 1 delimo sa 3 na n. I to je sada dalje jednako, lime su kada n teži plus beskonačnosti, minus 1 pa na n prepišemo, a ovo 2 na n kroz 3 na n možemo zajednički u zagradi ostajemo da to bude 2 trećine pa na n i plus ovde skratimo 3 na n i 3 na n sa 3 na n ostaće gore 1 dole 1 odnosno ostaće jedinica, a dole će nam ostati n kroz 3 na n plus 1 kroz 3 na n. I to je sada dalje jednako. Lime su kada n teži plus beskonačnosti, možda sam mogu ovde i da izbjegnem, ajde nema veze, neka ostane. Znači imamo ovako minus 1 na n, a čemu teži ovo dve trećine na n kada n teži beskonačnosti? Znači kad imate dve trećine pa na n, 2 trećine to je neki broj kao recimo 0,66 otprilike onako približno. I sad što ga vi više stepenujete, što se on diže na veći stepen, to je on bliži jedinici, znači imamo 2 trećine, to je 2 trećine na prvi, ali ako bismo ga kvatrirali, on bi postao 4 devetine, pa recimo 2 trećine ako bismo digli na treći stepen, to bi bilo 8 kroz 27, dakle, što se više stepeno, što se stepenuje je većim stepenom, dobije se broj sve manji i manji, odnosno broj koji teži nuli. Tako da ovaj broj dve trećine, kad dignemo na stepen n, on će težiti nuli. Dakle, ovo teži nuli, kada dignemo na stepen n koji teži plus beskonačnosti. Ovo plus jedinicu prepisujemo, ne utiče na rezultat, a dole imamo situaciju n kroz 3 na n. Dakle, imat ćemo bukvalno to n kroz 3 na n, da je e, oblika beskonačno kroz 3 na beskonačno. Odnosno, to će se ponašati tako da jako gore imamo nešto da teži plus beskonačnosti, mnogo sporije teži plus beskonačnosti nego što teži ovo 3 na beskonačno. I onda ćemo praktično imati da je ovde dole jača beskonačnost, a gore bukvalno čak će se dobiti kao da je neki konačan broj, kao da je recimo, ne znam, jedinica. I onda kad imate nešto oblika 1 kroz beskonačno, to je 0, i imamo ovde situaciju 1 kroz 3 na n. Opet ovo, 1 kroz 3 na n, to je kao 1 kroz 3 na beskonačno, odnosno to je kao 1 kroz beskonačno, a to je opet 0. Dakle, mi imamo ovde situaciju da dobijemo većinom ovde nule, s tim što smo dobili ovde situaciju da kad imam ovo minus 1 pa na n kad ga pomnožim sa nulom da se dobije nula, ovde imam jedinicu i dole imam nula plus nula, to je nula. Dakle, ovo što smo dobili je oblika 1 kroz nula, a ono što je oblika 1 kroz nula je zapravo plus beskonačno, tako da je rešenje granične vrednosti ovog niza zapravo plus beskonačno. To je to što se tiče ovog zadatka, vidimo se sa novim zadacima uskoro, pozdrav i sve najbolje.